Slavko, čuti, ideš na YouTube, čuti Slavko. Pa vidim. Nego meni zlobno, ja ne mogu da igram. Pa ti brani. A? Pa brani. Ne, branit će ova malo tijera. Martina? Moguće ja ga uskočim, ono, ako bude gusto na par tamo. Mogu ja da branim, ko što ja sam? Ne moram da trčam, znaš, nek se vučem samo. Seo je na rudu. Znam da je seo na rudu. Imaš kući u vratu stan. I on dođe Subotić u vratu stan. Pusti je! Penal!